Međutim, Hrvati ili Hrvati, a šta je sa Rusima? Mi znamo da su se ovi naši zvali Raci, Srbi nekada Raci. Yes. Od Racije Raška. Raška. Od Racije Rasija. Prema tome, reči ti često pokazuju poreklo više od 100 drugih dokaza. Vrlo je verovatno da je 5% od ovoga istina, da mi u stvari nikada nismo ni saznali koje je poreklo Srba i odakle smo mi došli i kako smo došli u Evropu. Da, i dosta naši gosti govori u prilog ovome što ste vi rekli i pominje tu priču o doseljavanju Slovena kao jednu, ajde kažemo, izmišljotinu da bi se zapravo umanjio značaj onoga što mi jesmo. Da bi se marginalizovala pre svega snaga Rusije i to ne zaboravite. Ne smetaju njima Srbi kao Srbi, nego na njemu istovetnost srpskog duha, karaktera i DNK sa Rusima. To njima smeta jer oni znaju da je to isti narod nekad bio u pradavnim vremenima, ali o tome neka govore ljudi koji su pozvani. Da. E sad, vi ste sretali razne ljude, niste samo, da kažemo, Tita i englesku kraljicu. Ono što smo pričali, da ste bili u Africi i ostalo, evo imali ste prilike da budete pored jednog... Idi Amina. Da, da. Ni manje, ni više nego pored... tako zloglašenog čoveka, a ovde, Boga mi, jednoj relaksiranoj varijanti, rekao bih. E, sad ću ove stvari da objasnim što će vaše gledalce jako da zanima. Evo. Otkud ono, a otkud ovo? Energoprojekt koji je gradio tamo conference hall i neki sportski centar. Tamo u Kampali, da. Tamo u Kampali, da bi se oslobodio mene koji sam dosta brbljiv i koji sam dosta smetao autoritetu mojih pretpostavljenih u energoprojektu, gurni ovog Zahara, on je dobar za komunikaciju između ljudi, u Ugandu da bude sekretar za radnu snagu. Prvo što sam uradio, pitao sam da ima muzičara crnaca, ja sam prvi belac, to je zemlja puna segregacije prema crncima, jer je bila Engleska. Da, da, do 62. Ja sam s njima svirao, drdo po klaviru, svirao s njima što je bilo nedopustivo. Odjednom sam ja bio vrlo zanimljiva ličnost i kad je Milton Obote bio tu, ja nisam mogao da priđem tamo jer energoprojekt imao Mučalova i te direktore Mitrovića koji su bili moje gazde. Ja sam bio jedan samo